Dragi prijatelji, poštovani gosti, poštovani ljubitelji knjige, dobrodošli na 20. salon knjige i grafike. Zaista možemo da budemo zadovoljni mi kao organizatori, a verujem i svi Prijorčanci, da se jedna ovakva manifestacija održava u našem gradu 20. put za redom. Za ovih 20. godina mislim da nema pisca koji nije posetio naš grad. Za 20 godina preko 200.000 ljudi je posetilo sajmove što u hotelu, što u Domu vojske, što ovde na ovom prostoru u hali. Od 2003. godine, kad je kratka priča, konkurs za kratku priču organizovan, imali smo preko 2000 radova na kratke priče, imali smo preko 200-250 priča koje su objavljene u zborniku za kratku priču. Tako da kažem, sve ono vreme nije bilo uzalud i zaista svi Prijorčanci mogu da budu zadovoljni što organizujemo ovaj jedan sajam. Ove godine nećemo ništa menjati u odnosu na prethodnih godina, kao i do sada. Sve ono što je dobro, naravno, ne treba menjati. Imaćemo večernje promocije, imaćemo promocije za decu, odnosno druženje prvaka sa dečijim piscima, nagrade, dnevne nagrade, nagrade na kraju salona knjige i grafike, kada ćemo deliti one knjige od 5.000 i 10.000 dinara, pošto je ovaj jubilarni sajam, bit će veći fond nagrada, računamo da će nekih 300.000 biti u fondu za nagrade za naše posetioce. Tako da, narednih 7 dana očekujemo, naravno kao i do sada, nekih 10.000 Prijorčanaca, možda i više, koji će posetiti naš sajam i koji će sigurno naći na ovolikom broju štandova, ima ih nekih 30-ak, izdavača i izlagača sigurno će naći ono što ih interesuje i verujem da ćemo opravdati očekivanja i naših sugrađana i ovih ljudi koji prodaju knjige, a naravno i nas kao organizatora, i da će sve proteći u najboljem redu.